Da li se radujete što Divne Merle nastupa u Beogradu posle 8 godina? Radujem se, da. Ne mrzi vas da čekate u redu? Ne mrzi me. A šta mislite o komentarima da Divna Merle ne treba da nastupa u Beogradu? Pa nemam neko mišljenje posebno. Da li se radujete što Divna Merle nastupa u Beogradu posle 8 godina? Naravno, kako ne. Ne mrzi vas da čekate u redu? Ne. A šta mislite o komentarima da on ne treba da nastupa u Beogradu? Ako o tome misli, ne znam, ali po meni nije to normalno. Naravno, ja sam veliki fan Dina Merlina i čekala sam jako dugo vremena da izbaci karte. Izbacio je bio juče, nisam stigla da ih kupim. Bila sam se baš raslužila i evo sad čekam u redu za drugi dat. Koliko dugo čekate? Ja mislim jedno pola sata. Ne mrze vas? Pa ne mrzi me za sad. A šta mislite o komentarima da Dina Merlin ne treba da nastupa u Beogradu? Pa iskreno ne znam, nisam baš ispratila tu stranu priče, ljudi koji ga ne vole, iskreno ja volim njegove pesme, njega ovako, okej, mi je korektan, mi je čovjek, tako da ne bih mešala muziku sa time, tako da ne podržavam to. Šta mislite o komentarima da Divna Merle ne treba da nastupa u Beogradu? Pa mislim da treba da prestanemo da komentarišemo više takve stvari i da se okrenemo ljudskim nekim vrednostima i muzici. Dosta je bilo više. Koliko dugo čekate u redu? Sat i nešto. I ne mrzi vas? Ne mrzim. A šta mislite o komentarima da Divna Merle ne treba da nastupa u Beogradu? Svako sluša svoje. Ja idem sa svojom mamom da slušamo zajedno nešto o čemu sam ja odrastao.